20 do 6 uveče, 12. novembar i uskoro idem kod Ekstra ću emisiju i vrlo se radujem što nisam bila ovdje 2 godine, tako da eto malo ćemo snimiti koliko stignemo ovo sve. Može stručko, ali ćemo poslije da se selimo tamo. Mi nećemo da odrastemo duže od koliko? 2 minuta? I bolno i razreš za posle. Mikice, ne trebaju ti sad boje, to ćemo posle kad sednemo tamo u uredu. Zato što ćemo nešto napraviti. A tamo ćeš da crtaš se, čo? A, stvarno? Izvinite, nisam znala. Izvinite, šta radim? Ne, snimam vas, malo video. Pa, zašto mi stalo da imam? Kad se toliko retko viđamo, onda moram da imam te snimke. Za sebe, jest. Hoće devojčica da bude sa vama? Može. Može, eno, izviđu. Može ako vi dozvoljavate. Ne voli da bude bez mame. A hoće dođe ovde? Evo sad ću doći. Najumiljenijih srpskih patrijarha. Malo s njom pričam, a onda će oboje da se malo oglase. Moraš, moraš samo da malo kažeš Srbija Balšaja. Jel već idemo? Idemo, Doris Bizetić. Doris Bizetić, Nigran. Every 7 years of my life, can't you see that I won't regret? I changed. Now we felt so wrong. Change. I need. 'Cause somebody said, don't for you, it's better to stand up. Rearrange, change, I change. Every 7 years of my life, can't you see that? I won't regret, I change. That's just how it is. Jedino Doris nismo pustili džinglu, izvuci je, molim. Ja sam Anabela Nigrin i vrlo mi je drago što sad mogu nešto da kažem za ovim mikrofonom. Evo tu je i moja mama Doris, a u drugoj prostoriji vidim čak i mog tatu Josefa. Inače slušajte Radio Beograd. Ostavi to, to Evo da. tu je i moja mama Doris. A ovo ćemo da izbaciti, mama. Kako god vi kažete. Radio Beograd. A mog tatu Josefa. To može isto se imati. Inače Ja i kažem sine, što kraće se. mikrofonom. Inače slušajte Radio Beograd. Dođe Beograd. Ona je hit. Razonode iz emisija Vreme sporta i razonode. Dođenja. Emisiju Vreme sporta i razonode. I emisiju Vreme sporta i razonode. U toj sali koju vidiš ispred sebe, to je unutra velika sala. Tu je deka tvoj imao promociju kad si ti bila mala, kad si imala 10 meseci. Ja sam u toj sali pevala kad sam imala, na primjer, 9 godina. Danas je 12. novembar, Jelka je već tu. Malo sam zbunjena, ali računam ako je to po nekom kodeku inostranskom, onda je valjda najnormalnije da 12. novembra imamo ne samo Okićin grad već dugo, nego da imamo i Jelku. Ovo je fantastična količina parmezana. Ovo specijalno snimam za svoju majku koja mrzi
najviše na svetu mrzi parmezan, tako da kad ona bude vidjela ovaj kadar, ona će početi da vrišti. Ona će da osjeti kad vidi ovaj snimak i miris i ukus i onda će početi da vrišti i meni će biti smešno, isto vreme će im biti žao, tako da majko, ja ti se izvinjam, ali morala sam ovo da snimim. Frank Sinatra. To sam ja na terapiji. Imam upaljenu pečkicu, napolju je hladno, tetivota. Ušuškana sam. Vjerojatno zbog toga uspevam tako da izgledam kao da nisam na terapiji, nego kao da sam vesela nego izašla sa Joeom i s detetom i tako da. Ševka, na njegovoj promociji, nove knjige, si ponosan. Ne slikam nas, nego nas snimam video. A, pa lepo kaži da ja nešto sam. Ja sam čovjek zastareo. Ajde, jel si ponosan? Vrlo. Jesi zadovoljan? Kaži koja ti je ovo knjiga po redu? Ovo mi je 8. roman pod nazivom Napomenici. Ja sam ovako lepo obrijan skoro do gole kože. Milimetar. Pa ne, sad si se malo podmladio zato što si skratio kosu i skratio si bradu. To mnogo znači. Biće od mene čovjek. A tu je... Tu je doktor Sića. A tu je doktor Sića. I ja sam tu. I Anita tu, odnosno Čepa, pardon. Da, tako da, eto, tu smo. Imamo reunion. Razni su pitali, a gde je doktor Sića? Evo ga doktor Sića, odnosno Brana. Kako ti je Luča? Difuzno veče. Da kažem, ja sam... Ne.
Ovo će obavezno ići u vlog. Jel da? Da kažem ja... Tako. Sada. Udri dok nisu počeli ponovo. Dok nisu krenuli ponovo. Dakle ovako, ja i dalje ne smijem ništa da pričam vezano za tačno taj rad moj i to moje što vi viđete opet Štefana i Benjamina sa mnom. Dakle i dalje je to secret project, ali možete da znate da je u radu i u toku. Ona je namerno nakrenula kadar da bi više što bili iz 80-ih. Drugačije se ne može. Dakle, vi sad kad budete ovo gledali u decembru, mi ćemo tad da smo već završili to što smo imali od glavnog posla. Da. Ali ja ni tad neću smeti da vam kažem bilo kakve detalje. Poenta je da se ona pojavljuje zato da bi rekla da ne sme ništa da kaže. Upravo to. Što mnogima će da bude ono, ne, Dori, stalno čekamo da nam kažeš. Razni moji prijatelji koji čekaju, koji pitaju. A ja i dalje kažem, ne smem da pričam. Pa to me podsjeća na ono kada neko dođe da ti kaže da neće moći da dođe. Kad vam kaže, da, neko dođe, pojavi se i kaže mi ne dolazimo, kao na primer... Ko je stigao? Gorčin Stojanović. Super. Gorčine, dolaziš u 5 minuta do početka, počinjemo. Pa ne mogu ja da, kako da ti kažem, ja sam samo došao da ti kažem da ne mogu danas da gostujem kod tebe. Čekaj, došao si da mi kažeš da ne možeš da dođeš? Došao sam da ti kažem da ne mogu da dođem. Ja nikako ne mogu danas. Čekaj, došli ste da mi kažete da ne možete da dođete? Tako je. To stvarno ne može. Ja idem na utakmicu. Sve čoveče namešteno, samo se čekaš ti. Ma nemo, molim te bre, pa kako bre? Pa si došao? Došao sam da ti kažem da ne mogu da gostujem bre. Pa nema šanse, ja sam došao da te ispoštujem kod čoveka, ali nema šanse. Pa zašto? Pa kako bre, znaš gde sam ja bre? Gde si? Pa tu si gde? Pa ja u inostranstvu živim bre. A, pa ti je to komplikovano onda? Kako nije komplikovano? Pa znaš gde je gore, pa čim da dođemo do zgobre. Ulazi. Koji je ovo sprat? Sprat? Šta pita? Koji sprat ovdje? 10. sprat čovjek. 10. Neko. Čemu se radi? Slušaj ti kažem, on ima fobiju, on se plaši visine. I nema šanse da uđe na 10. sprat. Ja sam mislio vi ste na 3. ovde. I tako sam njemu objasnio i čovjek pa... Šta da kažem publici, braća Bajić pevaju samo ispod 3. sprata. Samo ispod 3. sprata, na 10. nema šanse. Na šta? I want to make you Are you pretty? Very pretty. You are very pretty. Vidi kakav si. Because you always lie. So I will make you cry. Because you always Back in 1992, when I was just 7 years old, I was performing in Hyatt. I want to make you cry. Because you always lie. 2, 1. Dobro. Hoćeš da uradiš jedan da ću ja nešto da ti kažem? Ajde, zajedno. Kažemo, ovo nisu moje obrve. Kažemo, ovo nisu moje obrve. Ajde. Još jednu story. Možeš da me šta god hoćeš sad svi zajedno. Izvinite što... Ali odjednom da se pojavimo ovako, ili ti drži? Ti snimaš Doris ili on? Snimam i ja za sebe. Veče druženje je bilo prelepo. Da. Kao i uvek kad se mi sastanemo.
Ćeš sad drugi da ja kažem da nisu moje obrve? Ajde. Ne snimaš? Da. A ovo nisu moje obrve. Nisu. Nope. A ovo jesu moje. Ovo su njegove, ovo nisu moje. No. Ma nije valjda da snimam. Pa naravno da snimam, sve mislim da mi je došlo da iscepam peškir i da ga pojedem, stvarno. Sad zaćuti. Da ćutim? Zašto ne? Jel snimaš? Pa sad ćutim. Sad ćuti! Ćuti! Čekaj, ne treba da pričaš ništa vezano za to. Pa za ko je to? Pa i ti ćuti. Pa ne, to ništa nisam rekla. Pa ne znaš ko je to? Šta sam spomenuo ja to? Ja ništa nisam čula. Jel me zezaš? Ne. Jel me ti zezaš? Ne. Neko me zezao, jel me oni zezaju? Da. Strašno. Ti imaš blic, ja kad ti imaš blic, ja ne znam šta pričam. Ajde, čekaj, ajde. I danas se sećam reči moje nane, pazi čero, ljubav je kora od banane. Donji glas je. Danas se sećam reči moje nane, pazi čero, ljubav ti je kora od banane. On ne zna ko je Nana. Ko je Nana u kojoj priči? Gasi bre to. Ko je Nana? Gasi to. Nemoj da gasi. Ne, nek snimi drugi. Ne, on će da pusti sve u komadu. Neka pusti. On odmah sve objavljuje. Pa to je vlog. To je njegov vlog. To je moj vlog. On ima pravo. A ona nas snima s druge strane za vlog. Ona snima s druge strane, da. Ja ću vas da pobijem. Ljudi, ja nemam šminku. Ovo je šminka koju... A ja imam šminke više nego što bi trebalo nikom za godinu dana nekome. Ona ima više šminke nego što neko treba za godinu dana, a ja sam se našminkala... A ja imam podršnjake. Ja sam spavao svega 3 sata. On ima podršnjake i ja sam spavala 3 sata, a šminka mi je stara 9 sati. Molim vas, nemojte više da me snimate. Ljudi ne znaju da sam ja... Udalji nas. Kako da vas udaljim kad sedim između vas? Pazi, ona nema gde. Ona je u sendviču. Mora nas udaljiti. Ne mogu. Pazi, mora udaljiti. Ovo je strašno. Ovo će nam biti jedno draži. Mora nas odstraniti. Vi mene snimate sterati. Znaš kako se osjećam? Čuj. Ti si Merlinka večeras. Čuj, ovo će biti jedan od najluđih snimaka. Ti si Merlinka. Merilin. Pa ona je Merilin. Da, šta s njom? A naši kažu Merlin. Pa naši ne znaju. Pa dobro, ja pričam po našem. Merlin je čarobnjak. Merilin je glumica. Ja sam Merlin, a ona je Merilin. Jeste. A sad promeni temu. Ajde, kaži nešto. Kaži nam ti. Temu. Ti kažeš da moja tema ne valja. Kaži mi se, na primjer, za tvoj posao. Ja sam večeras platio kaznu, u stvari nisam je platio, dobio sam. Nisi još platio kaznu. Pusti tu kameru, ljub. Čovjek. Ja sam indisponiran sada. Nemoj da pričaš o tome. Moraš da naučiš... Šta da pričam? Gorane, posle ovoliko godina u javnom životu, ti moraš da naučiš da se određene stvari ne spominju. Pogotovo ne pred kamerom sa tolikim licem. Što za kazne? Da, opet to radi. Pa dobro, šta da radi? Znači, ne načini temu, čuti, ne znam zašto. Kako ste detinjasti vas dvoje? On se još i da prisutno. Ja ne mogu podnesem ovoliku tehnologiju svistra. To su sve odlične detalje, jer što smo mi prirodni, kao to kad kažemo da nešto ne možemo podnesemo, to je bolje. Šta je bre bolje? Ti, na primjer, što imaš crveno svetlo na sebi, sad malo zeleno. Vratite mi crveno svetlo. Pa, to je bio valjda semafor. So am I wrong when I say that you can't lie, but I'm not strong to make you stay. I love this part. Stay and be mine. Oh, what you're gonna do, what you're gonna say, I think it's okay, I don't mind that you're not kind. So am I wrong when I say pauza između
Da, tu sam, znači kad sam videla kauč, već kad smo došli, kad smo se šminkali ovdje, to znači kad smo mene šminkali, odmah sam znala da ću možda imati mogućnost da ovdje malo prilegnem. I naravno iskoristila sam tu šansu. Sad to što će malo da mi se izblizga kosa, nema veze, tu imam asistente koji će da srede kosu. Bitno meni da sam ja našla udobno, fino stavila jastuče i odmaram leđa, odmaram kičmu. Najbitnije od svega, odmaram kičmu. Digla sam šapice, toplo mi ovo jakne, fino. Tamo unutra su svetla u bojama, ovdje napolju ovo svetlo koje mi ubi lice. Pa, bolje išta nego ništa. Dobrodošli u još jedan snimak kada ne znate o čemu se radi, ali vidite da sam našminkana. Shvatate da je neko snimanje u toku i da imam neku drugačiju frizuru, ali opet ne znate o čemu se radi. Lepo se sija kosica. Da me snimaš? Pretty flamingo. Und 8, 2, die 1. Ja.